19. aprila objavljene su tužne vesti. Bojana Janković preminula je. Cela porodica ostala je u šoku, ali i celi Balkan je ostao u šoku. A danas je sahranjena. Njeni najbliži ispratili su je na večni počinak. Ispraćena je uz zvuke svoje pesme koja je inače bila i omiljena, Viva la vida. Mnogi su prisustvovali sahrani, a tužna povorka porodice i prijatelja krenula je ka grobu gde će Bojana biti sahranjena. Sestra blizankinja Ivana potpuno je neutešna, a pored nje bio je i Edin Škorić. Javnost je ostala u neviđenom šoku, pa tako su i mnogi se opraštali od nje na društvenim mrežama. Dušica Jakovljević i pevačica Katarina Sotirović pri susretu su pale jedna drugoj u zagrljaj i počele su da plaču. Javnost je ostala u neviđenom šoku, a mnogi su se oprostili od nje.